Poštovani gledalci, još jednom dobro jutro, 7 časova i 5 minuta. Pratite jutarnji program Happy televizije. U ovom satu naši gosti jesu gospodin Borko Kršanski, novinar Srpskog telegrafa. Dobro jutro, dobrodošli. I gospodin Dragoljub Kojičić, politički filozof. Dobro jutro i vama. Hvala, dobro jutro. Slušaj, nisi ti filozof. Ne bi ti se snašao u ovoj skupštini. Ne znaš te pesme, Bebo. Ja nikad nisam uopšte se znao što je to, ali znaš što je najvažnije, da je predsjednik dobro obavešten. Dobro, ima a i ne bi mogao da trči za stolicu, da zauzme prvi, pošto je to najbitnije sad. Koč, ja tebe znam toliko godina. Ti si jedan kulturan, gospodin čovjek starog kova. I želiš tamo, tebi dotme neku stolicu, ti bi... Rekao je dobro, ajde. Gale, dobro, pametni popušta. Čekaj, i s tom politikom pametni popušta ne bi pustili ove divlje, zahvaljujući pametni popušta su ovi divlji ušli da istaraju pitome. Bravo, postoje, da kažem, dve evropske teme koje su nam krive za posrtanje celog čovečanstva i Srba. S jedne strane mi imamo to pametni popušta, ali nismo samo mi. Sa druge strane nas je... Čekaj, nigde nema to pametni popušta. Ne znam, mislim, ja nisam čuo... Nije bilo ni kod nas, ako smem da kažem. Ima kod nas pametni popušta. A znaš što je drugi problem? To nas je upropastilo. Ne bi se složio. Izvinjam se, prekidao smo vas, ali mislim da u neko vreme 90-ih da smo bili pametniji pa negde malo popustili da bi bolje prošli. Moje mišljenje, izvinjam se sad, zaista. Dobro, ali to ne bi značilo popuštanje nekome ko je gluplji od nas, nego prilagođavanje realnoj situaciji. Ne, mi bi ono sila Boga ne mogli, a Bog silu ne voli. To se slaže. Možemo da nađemo kompromis između te dve teze. Međutim, znaš ko je nas upropastio isto? Cervantes. Zato što je dozvolio da jedan vitez, ozbiljan čovek, čovek velikih ideja, Don Kihot, da bude zapravo predmet sprdnje i komedije. A nije tako. U suštini ono što ovaj svet može da spase upravo jeste jedan određeni profil Don Kihota. Ne. Ja sam šokiran s ovim što ti pričaš. Živimo u novom dobu. A ti si Don Kihot. Evo, živimo u novom dobu. I mi smo računali da se Cervantes u Don Kihotu obračunao s vetrenjačama. A oni kažu vetrenjače će spasiti planetu od ruskog gasa, od struje, od bilo čega. I kaže treba zabraniti Don Kihota i praviti vetrenjače. I vidiš da si genije. Napravio si parabolu između tih vetrenjača i ovih sadašnjih. Bravo, čestitam. Evo, baš sam išao letos. Ja uvek kad odem na more, odem u Cinje, u ovaj stari grad, tamo i Bauštića, Palata i sve, ali ja odmah idem gore u zatvor, koji je zatvor i sad muzej. U tom zatvoru bio je zarobljen Cervantes, koji je bio u onoj španskoj armadi koja se tad zvala Sveta liga, kad su oni krenuli da oslobode hrišćane od turskog ropstva. I jedan od tih je bio Cervantes, mornar koji je tu bio zarobljen od Turaka i bio u tom zatvoru. I to su dokumenti, to ništa nije izmišljeno. I ne samo, ali zašto je ova tvoja emisija bitna baš za tom nonšalancijom? Mislim, naravno ti diktiraš tu nonšalanciju. Zato što otvara neke teme koje inače... Zato što ne umem ozbiljno. Ne umem. Ne probao, ne umem. Dobro, ali... Ne prima mi se. Ali se evo otvara se, što kaže nama, najširoj publici, da raspravljamo o nekim stvarima koje ovako prilično su egzotične i ezoterične. Ne, s jedne strane je to sve paradoksalno, a s druge strane to je otrežnjujuće. I taj humor može da nas otrezni od raznih zabluda. Ali evo, očekivali smo toliko... Ovi koji su ušli u parlament, kaže, mi smo Savez Srbije, mi ćemo da spasemo, da je vratimo na evropske tokove. I mi smo ih videli juče na delu. Evo, jedna tema. Predsjednik Vučić je rekao, možete vi da pričate radi vaše propagande, što god hoćete, ali ova izveštaj, to je jedan minimum. Tu su taksativno pobrojeni svi zločini nad Srbima, sve prevare međunarodne zajednice. To je ko neki institut, to nije nikakva politika, to je ko da je neki institut pisao, neki istoričar. Makar to možda bude minimum srpskog nacionalnog pitanja. Ali ni to
Pa ne, dobro, videlo se, ako ja mogu imati to i u Srpskom telegrafu danas, cele dve strane smo tome naravno posvetili, u nekim novinama su to i centralne najave, kod nas jeste najava na naslovnoj, ali naravno uvek dajemo i nešto više. Ali šta sam hteo reći o sednici, videlo se tačno... Sveta zemlja se ne brani lažima. Da, ono što sam hteo kažem, videlo se tačno ko je došao tu zarad neke unutrašnje politike, da proba da napravi neki spektakl, da ubere neki poen, da nekom u čestim slučajima demagogijom... Pa dobro, ne mora to biti čak nužno ni glupost. Imali smo neke poslanike koji su se zaklinjali kao na Bibliju, na Kosovo i tako dalje, ali ništa konkretno nisu rekli. Pa naravno da svako ili 95% ljudi u Srbiji smatra da je Kosovo južna srpska pokrajina. I to ćemo da konstatujemo i šta dalje. Ali nekome se cela politika svodi na to da samo to ponavlja. S druge strane, imali smo i nekoliko meni prijatnih iznenađenja ozbiljnih ljudi iz opozicije koji su došli tu zaista da probaju da kažu mi smo evo dali ovaj predlog, imamo ovu agendu, možda je to glupo, ali ajde da vidimo. Znači, postoji makar neka želja da se poradi na nečemu oko čega možemo zajedno da se složimo. I drago mi je da je na kraju čak i Vučić, mislim, jednom od tih opozicionara, da ne reklamiramo, rekao, žao mi je posle ovog govora će vas vaša Twitter zajednica razapeti. O Borku Stefanoviću, da. Borko Stefanović je vodio razgovore... Zašto on zna? On za razliku od ovih nedavimo Beograda, on je bio deo te priče. On zna, prvo zna kakav je položaj Srba na Kosovu, jer je bio deo tima koji je radio na tome. Da li je radio dobro ili loše, to raspravljamo. U svakom slučaju čini se da nije baš najbolje, ali to ne negira činjenicu da on zna. A onda imamo primere, neke dolaze ovi kojima je Viola von Kramon pokrovitelj i guru, da tako kažem, koji nemaju pojma ni šta je Kosovo, ni gde je Kosovo, ni šta se radi. A s druge strane imamo pametnog čovjeka kao što je Miloš Jovanović, koji je razumno govorio, ali kaže, ja neću glasati za izveštaj. A nema nije... Dobro, u krajnjem slučaju, Mariću, pravo je njegovo da ne glasa. Ja neću nikom da osporim pravo, ako smatra ne treba glasati, nemoj da glasa. Mada u njegovim rečima je potpuno razumevanje za tu priču. Ali, s druge strane, mi je drago da je u više navrata rekao, slažemo se oko toga, da je Ustav, da je rezolucija 1244 osnov koji se ne može prekršiti. On se složio sa svim tačkama iz tog izveštaja. E sad, Kosovo je gotovo nerešivo pitanje. 2 veka u Srbiji. Evo, znamo da je protiv Berlinskog kongresa stvorena prijateljska liga, gdje su već tada Albanci rekli da su Srbi samo 2 veka živeli tu, da su oni starosedeoci i da Srbe treba isterati. I to je stav koji je ostao do dana današnjeg. To se menjalo. Da li su se Kačaci bunili posle 18. Da li balisti posle 45. Da li ove demonstracije koje kreću od 68. Čak za vreme Tita. Oni su Tita koji je najviše učinio za emancipaciju albanskog naroda prikazivali kao magarca i vodili su ga po Prištine. Oni su prvi vodili demonstracije. Istina, to su Enver Hodžinske bile demonstracije. Ne možemo i da podcenjuju albanski nacionalni pokret. Oni su od Enver Hodžinca, marksista, lenjinista, postali priznati borci za slobodu i ljudska prava. Imaju podršku Amerike sad. Samo da pokušam da nešto ilustrujem jednim gestom, ali nije var ona iz fudbala. Znači, postoji ona Gaussova kriva, ona izgleda ovako i onda se malo blago spušta. Dakle, jučerašnja skupština je u stvari tipičan primjer Gaussove krive. Ove državotvorne stranke ili ljudi koji državotvorno misli, nezavisno u kojoj stranci pripadaju. Oni pripadaju ovoj većini na Gaussovoj krivoj, a postoje ovi ekstremi, da kažem, sa jedne, sa leve ili sa desne, ili, ajde da kažem, sa izdajničke ili ultrapatriotske strane koji pripadaju, da kažem, ovim... Čiji je efekat često isti. Efekat njihovog delovanja može da bude prilično isti. Tu je sada ta tačka koja je za nas bitna, ovo što je Milomir pokrenuo pitanje. Ba na neki način ste i vi. Ovdje se sada radi o praksi. Jedna stvar je šta su želje, šta su ideje, šta je, kako bih rekao, filozofija našeg opstanka, a druga stvar je da li smo mi to spremni da primjenimo u praksi. Dakle, 200 godina Albanci nisu imali nikakvu političku filozofiju o svom nacionalnom identitetu,
jednostavno živjeli su u okolnostima u kojima nisu ni mogli da formiraju. Pa ni mi nismo imali, da kažem, tu vrstu filozofskog odnosa. Nacije se stvaraju tek u 19. veku. Evo recimo, Teodora Toga je Bugarka koja je pod misterijskim okolnostima da li ubijena ili umrla. Ona je uspjela nešto što nijedan srpski istoričar nije uspio. Na osnovu bečkih arhiva ona je razrešila kako je iz Beča pravljen projekat albanske nacije. Oni su bili zavađeni i muslimani, i plemenski. To uopšte nije postao kao jedan identitet. Neki su naginjali Grcima, neki Srbima, sever Kosova, sever Albanije. I tada uzimaju i formiraju albansku naciju. Jeste, i to je vrlo kompaktno. Štaloci, najveći istoričar koji je bio direktor bečkih arhiva i koji je na sreću ili nesreću bio okupacioni guverner Beograda za vreme okupacije 1914-1918. Bio veliki intelektualac istoričar. I on u tim svojim dnevnicima opisuje, kaže, 1828. godine Vatikan i Bečki dvor su odlučili da stvore hrvatsku naciju. Tad su se stvarale nacije, to je 19. vek. Postojali su narodi, postojala istorija i tako je stvoren i albanski narod. Za mene je sada, naravno na tome tragu, bitno da li se nacija formira samo na osnovu epike, ideja, projekcija, šta mi želimo, šta mislimo o sebi, ili može i praksa, čak i ako je konfuzna, ako je spontana istorijski, da ona dovede do formiranja. Dobro, to je 19. vek stvaranje nacije. Gospodin Ljuban Karadžić, ne, to se stvaralo, to je politika. I to je vreme bilo nacionalnog romantizma, sećanje na srednji vek, na Ilire, iako su oni su dokazivali da su oni naslednici Ilira, da su starosedeći i da će oni isterati Slovene, kad tad. Ali to nije dokazano da su oni... Milomire, juče se... Posle jednu digresiju sam. Juče se pokazalo upravo delimično ovo što sam rekao na ovim krajevima Gaussove krive. Znači što se pokazalo? Da mi nemamo taj praktički odnos prema sopstvenom istorijskom trajanju. To je naš problem. Dakle, mi stalno idemo pravda, istina, što je veličanstveno. Verovatno smo jedan od retkih naroda u svetu koji te najviše vrline ili najviše vrednosti drži, da kažem, na svom amblemu, kao svoju devizu. Ali to nije uvijek isplativo. Dakle, ne možemo uvijek da objašnjamo time. Ovi drugi kažu da to ne postoji, da se istina kupuje, da to nema za džabe i kupili su istina. Sad će dobiješ jednu informaciju koja je stvarno ekskluzivna. Prvi put se javlja u javnosti. Moja majka je bila na robiji, znači, posle 45. godine, zato što je bila srpkinja, demokrata i nije pripadala komunizmu. Nije tela bude komunista. Ona je na robiji bila, znači, sa Marom Cvetković, suprugom od Dragiše Cvetkovića. I ona je rekla, Mara Cvetković, moj majci, dakle, ja mislim da to moja majka u onim svojim memoarima i napisala, da je rekla da joj je Turner, dakle, upravo, kad si već pomenuo, da kažem... Okupacioni guverner. Pa, guverner, okupacioni guverner. Čije sedište je bio u sadašnjoj skupštini. Mara je tražila od njega milost za srpski narod na Kosovu i Metohiji. Baš tako je rekla. Išao sam se još jednom, ne znam koja je bila istaknuta dama te beogradske čaršije, da tražimo milost. On je rekao, znate, gospođo, vi niste znali šta treba da radite sa Albancima na Kosmetu između dva svetska rata. To je vaš problem. Dakle, mi u praksi gubimo, o tome se radi. Dakle, nije nikakav problem da ja kažem, da karikiramo Srbija do Tokija. Ma da, mi smo najveći, mi smo najbolji, mi ćemo srediti i zapad, istok, a to nema šta. Ali nisi juče gledao, ja sam se setio svog starog prijatelja, Uče Krstića, koji je hvatao Draža Mihajlovića, koji je bio jedan od Krcunovih momaka i oni nisu znali šta da rade sa pobunom balista Šabana Poluže u Drenici posle Drugog svjetskog rata. Oni su ratovali do 50 neke godine. I neko se seti da u selu Majdan, pored Gornjeg Milanovca, živi u 96. godini Žika Lazić, ministar unutrašnjih poslova kralja Aleksandra. I on je uspeo da reši pobunu Kačaka 1918. godine. I Krcun, kao pametan čovjek, pošalje svoje momke u kuću Žike Lazić. I ovaj kaže, deco, jer vi imate zlata?
Oni kažu imamo i dukate, imamo i poluge iz Bora, kaže imamo zlato. Kaže, onda je dobro, spasit ćemo Kosovo. Ja ću vam napraviti spisak fisova na Kosovu, plemenskih starešina. Ja sam to tad uradio tako. I vi idite sa zlatom od kuće do kuće kojem ja kažem i nemate pobunu. I tako je to rešeno do 66. do pada Rankovića. Sada to nije takva situacija, niti postoje fisovi, ne postoji to više ni patrijarhalno društvo. Albanci žive po zapadu, druga je hijerarhija, prodaja droge je važnija nego bilo kakva tradicija. Ali i školuju se i na visokim univerzitetima. Oni su možda i školovani od nas. Ivica Dačić se prepao kad je otišao u posjetu McMasteru, tadašnjem savjetniku za nacionalnu bezbednost, i on vidi ova dvojica iz kabineta, hoće ga istare. To su braća Barjaktari. To je Srpski telegraf prvi pisao. I oni su završili Harvard. Oni su ubačeni u najvažnije institucije. Albanska mafija školuje pametne ljude na Harvardu, na Cambridgeu, na Oxfordu. A naša mafija, tajkuni su sponzori reality zvezda ili nekakvih pevačica ili bilo šta. I posle, đavo da nam je kriv što naši nacionalni interesi... Dobro, ali nije samo to. Izvini, samo što Albanci imaju i usađeni taj da oni i kad odu, druga, treća, četvrta generacija, oni ostaju Albanci. Srbin koji je otišao u Ameriku, rodio se tamo kao dete. Već njegovo dete nema veze. Da pogledamo, ako se slažete, naravno, izjavu Borka Stefanovića. Kaže, država me je zvala da je branim i ratujem i ja sam ratovao, a kada me je zvala da pregovaram, išao sam i pregovarao. Oni su sve radili kako su zamislili i za šta su imali podršku iz međunarodne zajednice. I šta se onda dešava? Neko kaže... Pa znate šta, dozvolili ste, kaže lične karte. Ko je dozvolio? Ko je dozvolio? Ruski ambasador lupio veto, kineski možda? Ne. Sve je prošlo glatko kao mleko. Usprotivljenje srpske strane. I onda i sada, gospodine predsjedniče, vi to znate odlično. To je realnost o kojoj ja pričam. Da ne pričamo o mitovima u negativnom smislu. Ljudi, nisu mitovi nešto što se nije desilo. Mitovi su inspiracija, oni su kamen temeljac identiteta. Izvinite što pokušavam neke da podučim ovde. Malo i krhko znanje o dešavanjima na Kosovu i Metohiji. Ne moraju svi to da znaju. Ali barem mi koji o tome pričamo moramo nešto da razumemo u ovom procesu. To je bila posljedica 99. Neću da krivim samo SPS tadašnji i Slobodana Miloševića. Prilike su bile nemoguće. I ja moram ovde sad lično ovo da kažem. Država me je zvala da ratujem i da je branim, branio sam je. Hiljade drugih, naravno. Kad me je država zvala da pregovaram, pregovarao sam. I jedno i drugo u najboljoj veri i sa najboljim mogućim rezultatima u užasnim okolnostima. Da li je bilo idealno? Nije. Je li bilo grešaka? Jeste. Tačka. Šta sad? Sada ćemo da merimo svakome kaput dokle i ko je kome izvirio. I znate šta? Predsjednik Republike je nedavno rekao jednu rečenicu da smo mi kao država saterani u ćošak i dodao je da nemamo kud. Ta rečenica, ja je tumačim, jeste proizvod užasnih okolnosti za Republiku Srbiju na kosovskom pitanju. Ne, evo sad kažem gospodinu Vučiću kao političkom protivniku, ne kao izraz vaše slabosti. Ona je izraz teških okolnosti ove države. Zašto? Hiljadu razloga. Ja se s vama, predsjedniče, slažem da smo saterani u ćošak, ali se ne slažem da nemamo izlaza. Imamo izlaza. Izlaz je u tome da se pridržavamo našeg Ustava i rezolucije 1244. Ovo nije samo ornament u ovom mom nastupu, ovo je jako važna stvar. Moramo se pridržavati i ne smemo kršiti sopstveni ustav, ali isto tako izlazi u dijalogu. Dijalog unutar Srbije
između nas. Evo, čuli smo Borka Stefanovića koji je i počeo te pregovore i vodio razgovor oko tih administrativnih prelaza. Ljudi smatraju da su administrativni prelazi, granični prelazi. Oko toga bilo je i tad problema. Ali albanski nacionalni pokret je vodio i ustanke i do 18. i 45. i pobunio se 68. 81. Cele 80. godine prošle su u sukobima na Kosovu. Znamo da je bilo i tenkova i specijalaca od Slovenije, Hrvatske. Čak naše specijalce vodio je Markač koji će kasnije biti suđen u Hagu kao jedan od zločinaca iz Oluje, bit će i oslobođen. Ali on je bio komandant tih specijalnih jedinica Saveznog MUP-a. Albanci su imali cilj i čak je, vi obavještajci, Ljubane, ti si u Kosu bio, znali ste da se sprema rušenje Jugoslavije i rasparčavanje preko Kosova. I trebalo je da rat izbije prvo na Kosovu. Ne u Sloveniji, ne u Hrvatskoj. Pojavila se knjiga američkog generala Steva Hacketta, Treći svjetski rat. To je bilo negdje 84. 5. I fikcija. Ali tu počinje rat na Kosovu, odatle raspada se Jugoslavija, Slovenci i Hrvati staju na stranu Albanaca protiv Srba. Čak Milošević u razgovorima sa svojim najbližim saradnicima, prijateljima rekao jedino što sam mogao da privremeno izmestim taj rat dalje od Srbije. Nisam ništa mogao, ali taj rat me je sačekao na Kosovu u oči NATO-u. I samo još dok ne počete rat, inače i jeste počeo na Kosovu, samo ne oružano, nego na razne druge načine, znamo svi, to nije... Radi se o tome, samo jednu rečenicu, dve o ovome što smo gledali sada. Radi se o tome da su ovi bivši svesno i poslušno izvršavali naloge iz inostranstva u to vreme. I oni nisu se borili za Kosovo. Oni su se samo dovijali na koji način da Kosovo predaju, a da ostanu na vlast. To je velika razlika u onome što je bilo i ovome što se danas dešava. Danas je ogromna i silna borba da se anulira ono negativno što su oni uradili, što su oni svesno uradili. Oni su svesno pristali na razaranje Srbije, rastakanje Srbije, kako je zovu danas, ovi koji hoće danas to isto da urade. Sad što se tiče Jugoslavije bivše, tačno je to da su postojale ovako informacije jake, da je to plan za onaj postitovski period, kako su ga zvali, i da tu počinje rušenje. I da se to realizuje. Ali smo mi stvarno verovali u svoje mogućnosti i snage. Mi smo razoreni iznutra, pazite, zato što svi ovi ljudi koji su bili ključni da se obuzda ovo paravojno organizovanje, pre svega u Hrvatskoj, ona je ključna bila za razbijanje Jugoslavije, i da se spreči da se ti kanali za doturanje ilegalno oružja da se preseku. Pa evo, Čehu je bio borac Hrvatske vojske, Ademi, dosta Albanaca se pripremalo za sljedeći rat. Ali znate koji je ključni čovjek bio danas, koji se ne spominje uopšte u tom kontekstu? Josip Perković. On je bio šef SDB Hrvatske u to vreme. On je bio zadužen da spreči te kanale ilegalne naoružavanja, a on je sam, kako kaže, organizovao negde 150-200 kanala za ilegalni uvoz oružja preko svojih pouzdanih pripadnika SDB. I on je to omogućio. Na Kosovu? Ne na Kosovu. I u Hrvatskoj? U Hrvatskoj. Na Kosovu je bila druga stvar. Ali po sličnom receptu. Bio si tada, nažalost, i Srbi su prodavali Albancima oružje s kojim će dići ustanak protiv Srba. To je tačno, ali kažem, izdaja je išla iz nekog vrha. Evo i danas će vam reći, razgovarajte sa generalima ključnim koji su branili Kosovo. Recimo sa generalom Pavkovićem koji je u Finskoj u zatvoru.
on će vam reći da je imao jaku destrukciju iz generalštaba. Zašto? Pa ja stvarno ne znam, ali znam da je bilo tajnih kontakata generala, ključni iz generalštaba sa Robertom Gelbardom, tadašnjim predstavnikom američkim za Balkan. Sastajali su se tajno. Te sastanke je organizovao Milo Đukanović, koji je već bio u njihovim kandžama tada. I šta vi onda očekujete ako imate destrukciju iz vrha vojske? Ali Ljubane, čak vi, ti si u to vreme bio izbačen iz vojske, ali osim vazduhoplovstva, da je general Veličković nije dozvolio da dođu Amerikanci da drže komandu, u svim tačkama i generalštaba i komandi, i armija su bili Amerikanci pre NATO bombardovanja. I Wesley Clark, Schrott, svi ovi budući komandanti su vrštali po Beogradu, ulazili u generalštab kad hoće, radili šta su hteli. Mi sad znamo da je general Ljubiša Veličković to odbio kao veliki patriota. I smenjen je kao komandant vazduhoplovstva. I poginuo je na borbenom mestu sa vojnicima. Ali mi ne znamo ko je to sve ugovarao i dogovarao, ni danas. Dobro, nije Perić i sam, morao i Milošević. Ne, ja ne kažem, ja nisam njega ni spomenuo. Ja spominjem generale koji su radili... Ne, to je bila državna politika Slobodana Miloševića. Na toj destrukciji. Pa dobro, ne možemo sve pripisati sad i neko izdaje i zaveri i tako dalje. I mi smo... Dobro, i Milošević je popuštao jer je mislio da će na taj način sačuvati Kosovo. Ajde da budemo pošteni. Milošević posle 95. i Dejtona u trenutku onih godinu i po, dve, dok je bio zaista američki nekako nada za princ Balkana, faktor mira. Da je tad povukao prave poteze, mogao sudbinu Kosova da odvede u nekom drugom pravcu. Ne mnogo različito. Ali Borko radio je šta je mogao. I dozvolio sve ti je Uđidio i Vatikan. I tu su bili međunarodni pregovarači. Nisam siguran da je plivao na pravi način strateški. Ali sad to nikad nećemo znati i zato mislim sve ove rasprave o tome šta je moglo, šta je prošlo, tu je negde Borko Stefanović u pravu. Ljudi, dosta merenja, ko, šta, kako, ko izdao, gotovo, prošlo. Sad smo tu gde smo, saterani za taj zid ili u ćošku, daj da vidimo šta ćemo. I bolje to šta ćemo, bolje da radimo zajedno, nego opet da se svađamo, džapamo i ne znam šta. Ja duboko sam ubeđen da je tako. Ako je iskreno. A ja se stvarno nadam da je iskreno. Ako stoji u Skupštini pred 2 miliona gledalaca, nadam se da je iskreno. Ja sam oprezan i nadam se da nije iskreno. I o tome treba da se razgovara ko iskreno brani sada u ovoj situaciji Srbiju, a ko nastupa onako... A dobro, zato je taj Vučićev srpski blok jako bitan da se shvati na pravi način. E sad, kako si razumeo taj srpski blok? Pošto je Srbija pred sudbinskim izazovima, mora da donese i nepopularne mere i da se spašava šta se spasti može i oko toga može... Ovo što smo juče gledali, delom gledali, može da bude uvod u ako se shvati na pravi način u taj srpski blok. Znači, postoji nešto što je važnije od svake pojedinačne stranke. Čekaj, vidio si kad je govorio Borko Stefanović i Vučić je prihvatio mnoge stvari koje je on rekao. Onda su počeli i Milica Zavetnica i Boško Obradović i čak neki socijalisti su počeli kaže evo je nova koalicija, evo... A samo još ovo da kažem, ne mislim ja ni u SNS-u među tih 100 poslanika, recimo, ima bar 20-30 koji također ne razumeju ideju toga što je Vučić hteo da kaže. Jer su uplašeni, stegnuti za svoje pozicije u SNS-u. Ne, rade i drugo, tu su zarobljeni umovi iz prošlosti, nemaju intelektualnu radoznalost, nemaju znanje, nemaju širinu. A ovo što si rekao, Milica, to je Dragoljub upravo lepo rekao, pominjući tu Gaussovu krivu. Podjednaku štetu mogu da izazovu ultrapatriote, kao i ovi koji citiraju Maju Berović, tuku se za stolice i tako dalje. Ja se nadam da će naša režija uspeti da nađe tu pesmu, da razumemo... Imamo pesmu. Jel ima pesmu? Imamo. Evo, mnogima je ova pesma bila važnija od Kosova. Ja sam čuo kad je Kruna pevala, više mi se svidelo nego... Čekaj, pevaj! Kao oči njegove, je sve ostalo, ti lutaš, bebo, skrenu si s puta, bebo, to nije ljubav, bebo, samo sam luda, ludima luda, bebo,
Lazović, ovo žuta patka je predložila da ovo bude nova himna Srbije. Da je imao neku čašu još da je razbije, pa da bude komplet cirkus. Čekaj, vreme nas je pregazilo. Zašto? Evo te nove generacije, ta nova srpska pamet, to je nešto daleko iznad nas. Nova srpska pamet će da triumfuje, ali ja moram sad da se vratim, pošto su i Kaćanski, a malo pre Ljuban, podstakli da ipak, kako bih rekao, razmišljam fundamentalno. Znači, i komunistička vlast, ili da tako kažem slobina vlast, socijalistička vlast, a i dosovska vlast su u stvari napravila dve kapitalne istorijske greške. Pod jedan, Milošević je trebalo da bude demokrata pre Slovenaca, da raspiše izbore, demokratske izbore, da se, da kažem, prikloni tome... Ne, bilo je dosta grešaka. Treba se pišu ozbiljne knjige, filmovi da se snimaju, da se ne raspravi to. Ali ovo može da se sažme danas u dve teze. Jedan je problem što nismo na vreme reagovali i pokazali da smo deo tog modernog sveta po padu Berlinskog zida. Trebalo je mi da vodimo priču, a ne Slovenci i Hrvati. Pa to kažem. Jer Beograd, evo, vi ste mlađi, ti si moj drug iz tog perioda. Beograd je tad bio centar demokratije, pameti. Tad je bila hrvatska šutnja, oni su bili staljinisti, Šuvarovi tamo. U Sloveniji su staljinisti bili, u Bosni tamni vilaj. Jedini prozor u svet je bio Beograd. I mi smo prokockali. Švedska metropola bila. Ne, Beograd je bio ko New York, tad. 70-80. Ali imamo i drugu sad grešku. Imamo sad grešku, da kažem, DOS-ove vlasti. Onoga trenutka kada su oni dobili priliku da i oni malo odobrovolje, da kažem, Zapad i da efektiraju to što... Oni su bili miljenici Zapada. Pošto su bili miljenici Zapada, šta su oni iskoristili? Ništa nisu iskoristili. Dakle, to su dve ključne greške u našoj novijoj istoriji. Evo, zaista prosto ne osjećam potrebu dalje da kažem jednu rečenicu više. Ne, ali ima tu razlike u pristupu. Evo, pogledajte sad, Slobodan Milošević 89. recimo ili 8. 9. verovatno odbija da primi Cimermana. Koliko je to različit pristup od ovog gde Vučić razgovara sa svima, sa onima koji donose najgore poruke, najgore moguće poruke u Beograd, sedneš i razgovaraš. Hoću reći, mislim da je sazrela nekako kod nas svest u ovoj politici da moraš sa svakim razgovarati. Tu se vraćamo na onaj inat sa početka, da li pametniji popušta, u smislu da hoće da razgovara i sve, ili se gluplji inati pliva uz vodu i onda stignemo gde smo stigli. Ali ima još jedna stvar. Kod nas je jedan deo intelektualne elite 90. godina kao... To su uglavnom bili, da kažem, bivši komunisti koji su jednom postali veliki demokrati. I oni uopšte nisu vodili računa o jednoj ključnoj stvari, a koji su imali Hrvati, koji su imali Slovenci, koji su i mnogi drugi imali, a naročito sve zemlje u tranziciji, počevši od ozgo od Poljske, Slovačke, Češke, Mađarske i tako da. A to je sljedeće. Da je nerazdvojno građansko i nacionalno pitanje. Nacionalne vrednosti su iste što i građanske vrednosti, pa to su tekovine Francuske revolucije. Kod nas su, međutim, kogod je sebe smatrao građaninom, to je čak je bila stranka, građanistička građanska Savez Srbije, koji je gledao pošto poto to da razdvoji. Ja sam građanin, vi ste građanin. Milomir je egzemplar građana. Una kao građanin budućnosti i tako. Ali to ne može da se odvoje od nacionalnog pitanja. Svuda je to spojeno, integrisano i Hrvati su sebe, dakle, predstavili u tom trenutku jedinoj sili na zapadu, da su i građani i patrioti ili nacionalisti. Kad kažem nacionalisti, nikako ne mislim u ovom pogrdnom smislu, nego u nečemu što je afirmativno, kao što je kod Albanaca afirmativno, kao što je kod Hrvata, kod Slovenaca i tako dalje. To je naš problem. A onda na sve to, pošto nemamo tačan filozofski, da kažem, koncept ili nacionalni koncept ko smo i šta smo, onda nam nedostaje i praksa. Sad, molim vas, ovo ne shvatite ni kao kakav pamflet ili propagandu, ali Vučić je prvi koji je objedinio te dve vrednosti i onda, naravno, da i njegova politička praksa proističe iz toga. Evo, vidjeli smo ga juče. On je otvoren za svaku ideju. Pa juče je bio, kako bih rekao, prosto happening, jedan performans u kome, ako hoćete, naćete sve ovo što sam sad rekao. Vidite, oni nastoje, bar ova grupa koja protura neke ideje koje se u ovom trenutku ne mogu prosto realizovati, opet bi ušli u sukobe, u ratove. Mnoštvo proturaju ideju da će on izdati Kosovo. On pristaje na sve da im napismeno da te stvari, aman, nećemo izdati Kosovo. I ja više verujem... Ne, kao oni će odbraniti Kosovo. A oni će odbraniti Kosovo. Tako da
kako ću odbrániti, verbalno, nekim parolama, ne. U kafani. Ili tako, recimo, u kafani. Mora da se napravi strategija. Vučić pokušava da okupi što širi front. Ne zato što već je on ima dovoljno širok front, nego pridobijanjem ti ljudi na ovoj ideji on smanjuje ovaj unutrašnji otpor i unutrašnje komplikacije koje su često vrlo teže od ovih izvana. Recimo, zašto nam sad trebaju ovi sukobi na ulicama Beograda? To nikakav interes nije. Evo, Borko, ranije se znalo. Svake demonstracije u Beogradu vlasti kažu to organizovao Soros, Zapad, CIA, ne znam ko, Englezi, MI6, levo desno. Međutim, ta su vijorila i nemačka i američka zastava na demonstracijama. Međutim, sad se vijori ruska zastava. Čak i kad su bile one demonstracije protiv mera za suprotstavljanje koroni, govorilo se, i u novinama je bilo, da je centar organizacije toga ruska ambasada u Bukureštu. I da odatle dolaze instrukcije i pare. Da li Vučića pritiskaju i sa Europrideom i sa ovim litijama, sa svih strana, dole Kurti? Šta, Mariću, dovoljno si dugo, da tako kažem, na javnoj sceni, a i unutar raznih politika imaš razna saznanja. Ja sam potpuno i apsolutno siguran da kao velika sila Moskva potpuno primenjuje i radi isto što i Vašington, isto što i London, svako na svoj način, sa svojim finesama. Sad Rusija u vreme Ukrajine i ne krije. Zašto? I Putin ponavlja. Da smo mi naivni očekivati da Rusija ne radi svuda po svijetu? Kako možete reći da to Moskva radi na isti način kada oni ne mešaju se u naše unutrašnje odluke? Kako se ne mešaju? Svaka velika sila sprovodi sasvim otvoreno svoje, isključivo svoje da imaju ne znam koliko ministara u srpskoj vladi. Ali oni podržavaju našu neutralnu... Naravno, u onoj meri u kojoj se pokapa s njihovim interesima. Jeste, ali Ljubane, izađe Putin povodom Ukrajine i kaže primjer Kosova i tad je bio strah u Beogradu da će Putin za Krim, za Donjec žrtvovati Kosovo. Dobro, oko nečega se ne slaže. Velike sile to rade. Jel vidite da oni hoće da nam uzmu Kosovo? Jel vidite da hoće da unište Republiku Srpsku? Ko stoji iza te njihove namere? Stojimo mi i onaj ko hoće da nam pomogne u Savetu bezbednosti. A mi sad tvrdimo i očekujemo pomoć s one strane, a tvrdimo da su oni isti. Ne, mi samo tvrdimo, a zaista možete biti tako naivni da kažete da Rusija kao velika geostrateška sila ne radi isključivo za svoje interese. Mislite da njih vezuju neka prijateljstva i njih i ove drugi i treći. Dok se naši interesi poklapaju i dajmo tu gde se poklapaju, tu radimo zajedno. Gde nam se poklapaju s drugima, naravno da ćemo raditi s drugima. I to Vučić dobro govori. Mi smo na srpskom putu, nismo na ruskom. Poklapaju sa ruskim interesima. U toj meri u kojoj se poklapaju, tu smo zajedno. Tamo gde se ne poklapaju, a očigledno ima negde i gde se ne poklapaju, tu ne možemo da radimo. Ne slažem se sa ujednačavanjem onih koji žele da nas rasture i onih koji žele da nas očuvaju. Mi znamo da su gori bili Vitalij Čurkin, kome je podignut spomenik na Palama, koji je bio i zaslanik Kozirijeva, svog šefa ministarstva spoljnih poslova. Koji sad živi u Americi. Da, kako je on zavrtao ruke i u Beogradu i na Palama. Mi njega pamtimo kad je bio ruski ambasador u Ujedinjenim nacijama, kad je bila ona rezolucija da su Srbi genocidni narod Engleska, gdje je on uložio veto protiv te rezolucije i spaso Srbiju te satanizacije. Ali je on radio i ovako i onako. Ako mogu još ovo, da niko ne shvati pogrešno, Rusija je nama prijateljska zemlja, ali da li je povlačila i povlači neke poteze koji nisu u našem interesu? Apsolutno da. Ne na onaj način, nisu nas bombardovali, naravno, ali hoću reći, ako je nešto u njihovom interesu što je protivno našem, pa naravno će uraditi u svom interesu. Jel vi vidite da svaka izjava sa Zapada od njihove diplomatije završava rečima da moramo zaboraviti na Kosovo? Jel to vama jasno? Ključ je samo, Una, molim vas, samo ključ je da se definiše da je važnije za Sjedinjene Američke Države i NATO da i mi nismo neprijatelji nego da su mi Albanci prijatelji. Evo,
preporučuje da se Srpski telegraf danas kupi i pročita. Ali ja hoću u Srpskom telegrafu slobodu, da nema cenzure, da izađe priča o Maji Berović i ko je taj srpski moćni ministar koji je njoj napunio arenu i svakom... Koliko danas na sajtu Republika, ja mislim, njen odgovor na... Ko je srpski ministar platio da